Podeste, braćo moja, šta ima? I dobrodošli u novi video. Danas, kao što vidite po samom naslovu videa, pričamo o prikolici. Prikolica je doživjela novu rekonstrukciju, novi refurbished. Tako da je dodatno ojačana. Pričat ću vam sve šta ću još nešto da uradim na njoj kako bi bila spremna za kompletnu priču. Pišite mi u komentaru da ste zainteresovani da reagujemo na neke videe Uroša Davidovića i da li ste zainteresovani da malo pretražujemo delove po eBayu i AliExpressu. Eto, to mi je neka nova ideja pala na pamet. Pa eto, ukoliko ste zainteresovani da naručimo neke delove pa da vidimo kakav je kvalitet. O tom potom o tome. Da se vratimo na video. Tu je prikolica, sada je kompletno i ofarbana. Nema više onog drvenog poda, nego je lim, milimetar i po. Prednja stranica koja je bila u jako lošem stanju od pre, sada je zamenjena novome. Ostalo je da se ofarbaju ove tri stranice, da će se one svakako guliti. Takođe, dodatno ojačana, pošto se kupuju table. Table su na standard 2x metar. I ovaj, kako bi mogli da ubacimo, to je prikolica, nešto veće od 2 metra. Nismo hteli baš na pola, nego smo kupili još jednu kutiju 30x30 koja je išla cijelom dužinom, kako bi se ovde uhvatilo, znači, kompletan var i kako ne bi došlo do onog vitoperenja, krivljenja i da kažemo lima. Obzirom smo kupili aparat, onaj Parkside, zamolili smo našeg prijatelja Kumića mog, veliki pozdrav kume ako gledaš video, ovaj, da nam učini i ovog puta i da nam ovaj reparira prikolicu kompletnu, tako da je on uspeo da to sve uradi, zaštitio je. Ostaće verovatno za sad u ovoj boji, pred zimu ćemo da je preformamo još jedan put. Šta je ostalo? Ostalo je da ispeskiram felne, da kada se prikolica bude istrala, sad je ovde malo haos, kao što vidite, branje u toku, svašta nešto. Ostalo je da se prefarbaju felne. Felne će verovatno ići u neku crnu boju, sprej, šta god od toga. Naravno, pre toga ćemo da očistimo gumu, očistimo sve, svakako će se guma generalno isprljati, ali šta da radimo. E sad, obzirom da ovde imamo, evo vidite, kompletna ruda, nova, sve smo to pričali već u videu, kompletna ova kutija koju vidite, evo je ovde, i cijelom dužinom dole, gde se sastavljaju dva vara između dve ploče, je puštena, što je dodatno ojačalo kompletnu konstrukciju. Ono što nam je ostalo, da operem prikolicu od ozdo, zaštitim sve ovo i zaštitimo gume. To jest, osovina je farbana, kao što vidite, u crno, ali su ostale felne, vremeno su se izgulile, one jesu generalno crne kad se dobro operu, možda ih i neću dirati, ali ove stranice iznutra hoću da zaštitim. Ona je uvek u garaži, nema problema, ali eto, čisto da se ne desi neko rđanje ili nešto, mada mislim da neće. Ostalo je pozadi, zato da smo kupili svetla za prikolicu, tako da ćemo napraviti, ajde da kažemo, dva umetka za farove i ispod će doći kompletni ovaj farovi i nakon toga puštamo kablove. Kablovi će doći, znači, negde otprilike, ajde da kažemo, ispod prikolice kompletnom dužinom. Probušit ćemo negde rupu kako bi kablovi mogli izaći, recimo, ovde ili ne znam. Možda samo nešto napravimo ovde pa da izađu ovde. Ide priključak na IMT. Taj priključak na IMT koji je fabrički stajao sa ove strane, ovde, dole, to smo pričali, imam ga, samo je skinut jer se to nije nikad koristilo. Ali sada hoću da uradim kompletnu priču, hoću da sredim to i da prikolica takođe ima kompletnu instalaciju. Tako da, ljudi, eto, što se tiče cene obnove kompletne prikolice, ona je koštala nešto više, ali što se tiče, to ste gledali u prošlom videu. Što se tiče samo patosa da uradite, dakle, šta je još urađeno? Obzirom da dobijete dva puta po metar, vidite da ovde nema metar. Ili je tu ostalo. Taj deo je otišao ovde, jer prednja stranica je bila kompletno propala i donji flah koji je bio nekih santimetar i po je promenjen 5 cm flahom za dodatno ojačanje, kao što vidite. Tako da, kutija i flah su bili 2000, 7000 su bile ploče, to je 9 i 50 eura je koštalo sve ostalo, materijal, kamen, rad i sve ostalo.
Tako da, eto, vidite, znači da uradite kvalitetno patos i sve ostalo, sami možda pretpostavite koliko izađe, plus naravno ruda, plus sve, znači uložite u ulaganje u prikolicu je nekih 250-300 eura, možda malo manje, 250 eura, 230, tako nešto, ali dobijete kompletnu prikolicu koja ima obnovljenu rudu, ispod ojačan kostur, izađene daske koje se sad nalaze onde, i koja će služiti ili za utovar na kolicima, za ugalj ili nešto, tako da i to je maknuto. Takođe podmazane ove šarke ovde, ovo za otvaranje, i s time smo završili. Kada sam već spomenuo ugalj, nestašica vam je ljudi za ugalj, nažalost sušenih vreoca nije bilo, što mi koristimo preko 20 godina i morali smo da se zadovoljimo pljevljom, kamenim ugljem. Ali ćemo svakako da uzemo još jedan slabiji ugalj, ali ne valja ložiti samo kameni ugalj. Zbog peći, zbog temperature, tako da ugalj je stigao. Oko 18.000 vam je tona sa prevozom, da znate. Ugalj je utovaren, ovde se znači postavlja još jedna stranica i ovde se postavlja još jedna stranica. Nakon toga, kada utovarim ugalj, pajamo kompletnu kotlarnicu, znači sve se ovo skide, jel kako utovarate ugalj, diže se prašina, nisam teo da perem zidove. Znači svake godine se opaja kompletna kotlarnica, izduva se kompresorom, naravno maska na lice, sve živo. I to je to, od ozgo će ići neki slabije kalorični ugalj kako bi se moglo meša, mi preferiramo više sušene vrevace, jer nema toliko šljapke i svega ostalog, ali ove godine preko nekog prijatelja smo čuli da mašina koja radite površinske kopove ne radi i da sušenih vreoca nema. Sad šta će biti, nemam pojma. U principu ima toga, ima nešto drva od vađenja kajsija i naći ćemo jednu prikolicu drva, čisto da smederevac za potpolu, za ovde potpolu i tako dalje. Što se tiče kotlarnice, ne znam da sam ljudima pričao, obnovljen je kompletan odžak relativno skoro. Znači kompletan odžak, Schneider. I u pitanju, znači evo zidan je kompletan odžak, gore takođe, ide kompletna njegova konstrukcija, kompletno sve, kompletna kapa, kompletan filter i u dnu se nalazi posuda za vlagu koja se dole ima, znači evo vidite dole imate vratanca. Malo je prašnjavo sada jer, kažem, utvorio se ugalj i onda je tu letala prašina. Ove godine skidamo i ova vrata i ova vrata i ovde ćemo ili neka metalna staviti ili ćemo odraditi neka klasična PVC vrata, tako da i kotlarnicu završimo. Eto ljudi, to je bilo to od ovog videa, nadam se da ste uživali. Nisam 2-3 dana objavljivo video, jer kažem radim, malo sam u haosu i onda mi je to generalno bio problem, opet generalno. GG. Tako da ostavite like, ostavite sub, ostavite komentar, hvala svima na podršci, guramo sa pregledima, guramo sa YouTube-om, guramo sa algoritmom. Znači, delite, lajkujte, komentarišite, zapratite me na Instagramu, idemo na tih 1000 followera na Instagramu, a mi kao i uvek se vidimo u nekoj narednoj priči. Jel' tako, IMT? GG! Ćao!